Šta misliš o domaćoj YouTube sceni? Ovako pitanje je još... I gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan Mr. Fitness Q&A ili ti pitanje i odgovore, da ću ja da se fokusiram na neka najčešća pitanja koje dobijem od vas. Ostanite do kraja i nadam se da će da vam ovo bude zanimljivo. I krenut ću sa jednim pitanjem koje sve češće dobijam, pogotovo od mladih momaka. Plašim se da dobijem masti, moram da imam pločice, kako da promenim svoju psihu. Ovo, kao što sam rekao, dobijam sve češće i češće ovakve poruke od nekih mladih momaka koji su možda 14, 15, 16 godina, znači još su u onom tinejdžerskom dobu i previše su fokusirani na to da budu konstantno izrezane i da im se vide pločice, da imaju veoma nizak procenat masti. Ja sam i u nekim od svojih prethodnih videoklipova pričao o tome kako je bilo moje iskustvo kada sam imao veoma nizak procenat masti i zbog čega su to možda neke stvari koje su trivialne prirode na koje ne biste ni trebalo toliko da se fokusirate, da je dobro da imate recimo onaj neki zdrav procenat masti od 10 do 12% koje možete da održavate i tokom cele godine, a ne da budete preopterećeni sa time da budete maksimalno suvi. Kao što i vidite iz ovih poruka, sve češće su mladi momci preopterećeni time da budu maksimalno izrezani, to im je cela preokupacija, ne mogu lepo ni da napreduju, ne mogu da dobiju mišićnu masu kada su najpodobniji u onom tinejdžerskom dobu za dobijanje mišića i u stvari ne mogu ni da izgrade svoju snagu i ukoliko se bave nekim sportom neće biti na onom optimumu. Tako da svakako moj savjet je da pogledate neke od mojih prethodnih videoklipova vezano za to kada sam ja pričao o svojim iskustvima, da budete malo staloženiji, da malo porazmislite zbog čega vi u stvari to i radite i ono što je bilo jedno od mojih zapažanja jeste da nećete se više svideti devojkama ukoliko ste maksimalno izrezani. Idemo na sljedeće pitanje. Kako da skinem masti sa stomaka? Evo, opet sam uvrstio ovo pitanje u svoj Q&A zato što se toliko često vrti, ja mislim da je to ono jedno pitanje koje će uvek da bude prisutno, da će uvek ove fame da budu oko toga da može targetirano da se skida masca određenog dela tela. Morat ću malo da vas razočaram, ali ovako fiziologija ne funkcioniše i ono što je potrebno jeste da mi budemo u kalorijskom deficitu i da celokupno spuštamo svoj procenat masti, dakle da gubimo masne naslage sa svog tela, a u zavisnosti od mnogobrojnih faktora kao što su recimo genetika i pol, će uticati na to da možda na nekom mjestu izgubimo malo više masti. Ono što je važno jeste da se svakako fokusirate na treningu snage u ovim trenutnim uslovima, da koristite sve što možete od opreme i kod kuće, da trenirate, da gradite mišiće, da radite na razvoju snage i da imate dobro isplaniranu ishranu koja će u stvari da vam bude potpora za ceo taj trening. Morat ćete malo da se pozabavite i onim stvarima kao što su kalorijska vrednost određenih namirnica, koliko čega sadrži makronutrijenti, a posle toga, nakon što ste se upoznali, nećete morati baš onako da budete totalno detaljni oko svega toga i možete da pratite kako vam se telo ponaša. Idemo na sljedeće pitanje. Šta misliš o domaćoj YouTube sceni? Ovako pitanje još nisam dobijao, tako da mi je bilo zanimljivo malo da popričam na ovu temu. Ja pretpostavljam da ste mislili na fitness YouTube scenu, zato što je YouTube scena baš onako široka i ne bi sada zalazim u sve to. Što se tiče domaće YouTube fitness scene, vidim da se ona sve više razvija, svakako postoje tu neki momci, pogotovo a i devojke koji su duže vreme tu i sviđa mi se što se ceo ovaj trend fitnessa malo više zahuhtava. Svakako ja i pratim neke od njih, što momaka, što devojake i mislim da je dobro generalno da svi doprinesemo tome da se u stvari svest u Srbiji i u regionu malo podigne vezano za sam trening, fitness i zdravlje, tako da možemo pozitivno da utičemo na sve ove ljude. Ja furam nekako svoj neki fazon, vidim da ljudi malo više se fokusiraju na neke vlogove i neki lifestyle, ja sam ovdje malo više približio to nekom naučnom pristupu, treningu i ishrani, koje su naravno i moja neka iskustva bila sa određenim načinima ishrane, sa treningom, kako sam ja napredovao i slično, tako da mislim da svako od nas može da da neki benefit vama i da vi imate neku vrednost koja kasnije može da vas učini bolje. Idemo na sljedeće pitanje. Koju kameru koristiš? Često sam dobio ovako pitanje, moram da priznam, ja sam do skora snimao samo sa svojim mobilnim telefonom i to je bio neki stari Samsung S6, a uspio sam i da sačuvam neke novce i da malo uložim u celu tu opremu i kupio sam jednu kamericu koja je Canon M50 i veoma sam zadovoljan. Pored toga, naravno, kad uđete u celu tu priču, nećete znati gde ste onako, pošto ja nisam bio previše upućen u sve to, ali otprilike sam malo pogledao na internetu i možete i da kupujete razno razne dodatke, tako da kada krenete
pogledajte sa svim ovim, vidjet ćete koliko je to u stvari široko i naravno koliko može i sve skupo da ispadne. Meni se veoma sviđa ova kamera, toplo vam je preporučujem i što se tiče toga, ja ne verujem da ću da radim baš neke reviewove kamere, ali imate gomile tutoriala koje mogu da vam objasne oko toga koje su kamere dobre, kako da ih koristite i slično. Ja mislim da sam ja pronašao u Canon kamericu da bude otprilike ono što mi je definitivno trenutno potrebno, da ima veoma dobar kvalitet i da malo izgleda onako estetski je sve bolje. I prelazimo na finalno pitanje za ovaj Q&A. Šta je bolje za glut, čučanj ili hip thrust? Ovo je veoma zanimljivo pitanje, pošto je baš u ovoj godini izašla jedna zanimljiva studija koja je upoređivala sam čučanj i hip thrust vezano za sam razvoj gluteusa, kao i razvoj određenih drugih mišićnih partija koji su uključeni u ove dve vežbe. Ono što je pokazano jeste da je sam čučanj imao bolji efekat i na razvoj gluteusa, ali i na razvoj kvadricepsa. Svakako, ukoliko se vi fokusirate možda na tome da ne raširite mnogo vaše butine, a da dobijete na gluteusu, hip thrust može da bude validan izbor i dobra varijanta, ali ukoliko uzmemo u obzir, što se kaže bang for buck, koliko mi imamo vremena da koristimo teretani, koje ćemo vežbe da odaberemo, ovo može biti malo kompletnija vežba, pogotovo ako sagledamo sa aspekta i treninga snage, ili treninga sportske performanse koje su nam važne za sprint, vezano za neki vertikalni skok i za razne druge stvari koje su onako funkcionalnije prirode, a ne samo estetike. Svakako možete da uključite obe ove vežbe u vašu rutinu treninga. Ono što je važno svakako jeste da radite vežbe pravilnom formom. Ja sam već za čučanj snimio jedan kompletan videoklip, možete ga pogledati ovde, a za hip thrust ću moguće u budućnosti snimiti već i neki videoklip. Svakako kada analiziramo ove vežbe, važno je da znamo koji su nam naši ciljevi, šta želimo da postignemo kroz sam proces treninga, koje rezultate želimo da izazovemo samim vežbanjem i odabirom vežbi i na ovaj način ćemo u stvari da dođemo do onih odgovora koje nas zanimaju. Ako pogledamo recimo literaturu vezano za konkretno ove dve vežbe, ja bih se uvek, ukoliko moram da biram jednu između ove dve, ja bih se uvek odlučio za čučanj. I prelazimo na finalno pitanje za ovaj Q&A. Šta je bolje za glut, čučanj ili hip thrust? Ovo je veoma zanimljivo pitanje, pošto je baš u ovoj godini izašla jedna zanimljiva studija koja je upoređivala sam čučanj i hip thrust vezano za sam razvoj gluteusa, kao i razvoj određenih drugih mišićnih partija koji su uključeni u ove dve vežbe. Ono što je pokazano jeste da je sam čučanj imao bolji efekat i na razvoj gluteusa, ali i na razvoj kvadricepsa. Svakako, ukoliko se vi fokusirate možda na tome da ne raširite mnogo vaše butine, a da dobijete na gluteusu, hip thrust može da bude validan izbor i dobra varijanta, ali ukoliko uzmemo u obzir, što se kaže bang for buck, koliko mi imamo vremena da koristimo teretani, koje ćemo vežbe da odaberemo, ovo može biti malo kompletnija vežba, pogotovo ako sagledamo sa aspekta i treninga snage, ili treninga sportske performanse koje su nam važne za sprint, vezano za neki vertikalni skok i za razne druge stvari koje su onako funkcionalnije prirode, a ne samo estetike. Svakako možete da uključite obe ove vežbe u vašu rutinu treninga. Ono što je važno svakako jeste da radite vežbe pravilnom formom. Ja sam već za čučanj snimio jedan kompletan videoklip, možete ga pogledati ovde, a za hip thrust ću moguće u budućnosti snimiti već i neki videoklip. Svakako kada analiziramo ove vežbe, važno je da znamo koji su nam naši ciljevi, šta želimo da postignemo kroz sam proces treninga, koje rezultate želimo da izazovemo samim vežbanjem i odabirom vežbi i na ovaj način ćemo u stvari da dođemo do onih odgovora koje nas zanimaju. Ako pogledamo recimo literaturu vezano za konkretno ove dve vežbe, ja bih se uvek, ukoliko moram da biram jednu između ove dve, ja bih se uvek odlučio za čučanj. I eto ljudi, stigli smo i do kraja, nadam se da vam je ovaj videoklip bio zanimljiv. Kako vam se sviđaju ovi videoklipovi da ja odgovaram na neka vaša najčešća pitanja? Da li vam je to nešto što je zanimljivo? Ja to toliko nisam ni praktikovao, ali evo kada imamo više vremena za snimanje, palo mi je na pamet, što da ne. Svakako mi vi postavljate pitanje šta je to što vas dalje zanima, da li su to neki treninzi, klipovi vezano za ishranu, šta je sve to vama što je zanimljivo, a što bih ja mogao da vam pomognem i da vam približim. Ukoliko vas zanima, posjetite me na mom web sajtu mrfitness.rs gde možete pronaći mnoštvo dobrih programa treninga i ishrane, a naravno pratite me i na mojim društvenim mrežama Facebooku, Instagramu, gde gotovo svakodnevno kačujem nov sadržaj u oblasti fitnessa, treninga, ishrane i motivacije oko cele ove fitness priče. Ukoliko vam se svidio ovaj videoklip, lupite jedan veliki like, subscribeujte se na Mr. Fitness YouTube kanal ukoliko već do sada niste i ako mislite da će se ovaj sadržaj svidjeti nekom od vaših prijatelja, slobodno ih pozovite na Mr. Fitness YouTube kanal. Mi se svakako vidimo u nekom od mojih narednih videoklipova, a do tada jedan veliki Mr. Fitness pozdrav. Ćao!